Veći deo fonda Narodne biblioteke Pirot je zbog rekonstrukcije Doma vojske u prostorijama zatvorenog bazena. Naučno, dečije i zavičajno odeljenje, ali i odeljenje nabavke i obnove knjiga već 7 mjeseci funkcionišu na zatvorenom bazenu. Direktorka biblioteke Bojana Ćirić očekuje da će se u novim renoviranim prostorijama povećati broj korisnika, ali i da će ova ustanova biti kulturno ogledalo grada. Lokalna samouprava jeste prepoznala potrebe naše ustanove, ali ne i naše ustanove samo, već i celog grada, tako da je izdvojila određena sredstva za finansiranje ovako velikog i značajnog projekta. Rekonstrukcijom postojećih prostorija gde je biblioteka bila smeštena, ali i dobijanjem novih, jer će ovo pozivno odeljenje za odrasle takođe imati svoje mesto u Domu vojske i biblioteka će napokon biti na jednom mestu i rad svih odeljenja biće objedinjen, biće sinhronizovan i na taj način stvorit ćemo jedan pravi bibliotečko-informacioni centar kakav grad Pirot zaslužuje. U planu je i realizacija nekoliko važnih projekata. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za uređenje interijera buduće biblioteke u Domu vojske. Glavni cilj biće digitalizacija građe. U narednom periodu konkurisat će za sredstva za nabavku savremenog skenera, kaže Ćirićeva. U narednom periodu planiramo na digitalizaciju periodike. S obzirom na to, potreba nam je i skener određenog formata, tako da ćemo konkurisati za jedan takav skener koji neće biti od koriste samo našoj ustanovi, već i ostalim ustanovama kulture u gradu, medijskim kućama, gradskoj upravi, odnosno svima koje je potrebna jedna takva vrsta formata da se digitalizuje. Kroz ovakvu digitalnu kolekciju biće sačuvano i od zaborava i od oštećenja. Trenutno se radi na prikupljanju novinskih spisa o našoj biblioteci. Također imamo digitalizovanu audio zapise emisije Kod dva bela goluba. To je emisija koja je snimana u Radio Pirotu za potrebe Radio Beograda o starom Pirotu, o Piroćancima u periodu od 1978. do 1992. godine. Još uvek nije dostupna našim korisnicima. Nastavlja se i sa izdavačkom delatnošću. Juče je iz štampe izašla zbirka kratkih priča Dobrile Nezić, Kad je slnceto bilo pogolemo. Ovo je njena treća knjiga na dijalektu. Tokom ove godine planirano je izdavanje nekoliko proznih i poetskih dela kao i zbornika, najavljuje Ćirićeva.